Okupili smo se ovde u znak podrške građanima Loznice i Valjeva koji su najugroženiji i doline Jadra gde će direktno kopovi rudnika biti. Neće biti. Nadamo se da će svako selo, svaka opština, svaki grad
organizovati ovakve skupove gde ćemo vršiti pritisak da se rudnik obustavi. Ovim putem želimo da vam se zahvalimo što ste došli u ovolikom broju. Bolje nam je ekologija nego onkologija. Tako je. Za spas dece. Za spas dece. To nije samo dolina Jadra uništena ovim rudnikom. Tu će biti uništeni naše reke i ostatak Srbije. Sve. Voda, vazduh, šume, deca. Sve. Želim isto da se zahvalim Stefanu, Nenadu, Nikoli što su došli i što su i oni i pozvali ljude da dođu na ovaj skup. I evo dao bi Stefan reći da se i on obrati. Bravo! Još jednom hvala što ste došli. Ja se nadam da sledeći put će nas biti duplo više, pa sve više i tako dalje. I da ćemo odbraniti Srbiju od okupatora, od Nemaca, od lažnih patriota naših koji bi za neku milijardu da prodaju ovu Srbiju. E pa neće moći. Ne damo Srbiju, ne damo Jadar, ne damo našu vodu, vazduh, zemlju. Hoćemo da naša deca žive u novoj dobroj zemlji. Ja kao otac dvoje dece želim da moje deca žive u normalnoj Srbiji. U Srbiji u kojoj će biti poštenje, u kojoj će se hraniti kvalitetno, jer od litijuma, od njihovih očekivanja da će litijum doprinositi 30 miliona godišnje. U toj dolini Jadra poljoprivreda bi donosila 80 miliona evra godišnje. Znači, meni je drago što smo svi ovde i da će se ovo proširiti, da ćemo određeni pritisak na vlast izvršiti i da će se taj litijum koji je planiran neće nikad ostvariti. I samo još jedno, sledeći put kada se budemo okupljali, organizovat ćemo malo, nećemo ovako dan za dan kao što je sada, nego ćemo imati prostora malo više. Sada je ovo bilo zato što je u Loznici bila skupština gde su trebali da usvoje zakon o prostornom planu Jadra i mi smo im dali podršku i tim u ostatku Srbije su izašli ljudi, pritisak su izvršili gde ipak nije bilo usvojeno. Hvala.